Veliki pozdrav dragi moji i dobrodošli u još jedan novi klip na našem kanalu. Za današnji klip vam spremamo to da idemo da sejemo suncokret, to jest ja ne sejem. Seje moj brat Željko Spasić, inače braća Spasić, kao što sam i pričao u par klipova, evo i sad reklama za braću Spasić. Znači, momci, pošteni, vredni, od igle do lokomotive sve vam prave, znači sve metalostrugarske radove, namještaj, sve, znači šta vi poželite, oni to naprave ljudi. Sad, znači njihov otac, moj brat Željko, sad me zvao i rekao da uzem seme i idemo da sejemo suncokret. Bar će suncokret da ispadne kako treba, pošto ja ne znam, sejao sam kukuruz, ne znam na koliko, kući je bacala dobro, nije bilo ni pregusto ni preretko. Sad kako će nići kukuruz ne znam, vidjet ćemo da li je retko ili nije. Za prvi put, kako god da bude, prvi put sam sejao, tako da ne znam, ali suncokret će biti sigurno dobar zato što se seje sa pneumatskom sejalicom. Tako da, evo sad upravo idemo kod njih kući sa autom i onda odakle nastavljamo traktorom, pošto njiva nije daleko, tu je kod njih u selu, selo Vrbnica. Ne znam više šta da vam kažem za sada, vidimo se tamo na njivi. To je isto ona njiva što smo je drljali, koja je gledao klip. Znači tu dolazi suncokret i malo sam i uzbuđen i sve, jer ovo su naši prvi 4 hektara u životu što smo obradili, što smo nešto posejali. Nikad nisam radio ovaj posao, a eto, počeo sam to da radim i imam veliku želju da naučim, tako da, ne znam, mnogo sam uzbuđen i sad idemo kod njih i onda, što se kaže, idemo da sejemo, tako da vidimo se vrlo brzo tamo na njivi. Pa dragi moji, stigli smo na njivu. Majstoreka upalio mašinu. Krenula je trava da niče po njivi, ali vidjet ćemo ako budemo mogli odmah sad posle setve da je isprskamo totalom ili nečim, ne znam ja, pišite komentare. Inače, evo ovako da stanem malo dalje od mašine, majstoreka, braća Spasić, ljudi, kome bude trebalo, ako vam nešto treba od metalostrugarskih i bravarskih radova, obratite se braći Spasića. Ovo je Elvir, on je osnivač firme braća Spasić. On i njegov brat rade, mnogo pošteni, vredni momci. Hvala njemu od srca, došao da mi poseje suncokret. Imamo hektar zemlje i sad ćemo vidimo sa pneumatskom sejalicom kako se to radi. Nikad nisam video, prvi put mi je ovdje. I da vam kažem da sam stvarno, kako se kaže, uzbuđen, da. Uzbuđen sam, evo, prvi redovi su posejani. Evo ga, majstoreka, cepa. Majstoreka cepa. Znači, evo, prve vrste su posejane suncokreta, dragi moji.
Vidite. Sad, pišite mi u komentarima šta da radimo protiv ovog korova. Ja mislim da bi sad trebalo odmah sa totalom da se isprska, da se ovo na crno, znači odmah da udarimo total, da izgori ovaj korov. Ne znam, pišite mi u komentarima šta vi mislite. Kao što sam rekao, prvi redovi suncokreta posejani. Majstoreka sa pneumatskom sejalicom seje. Mnogo sam uzbuđen. Naši prvi usevi, ljudi, znači ono, prvi put nešto sejemo, prvi put ćemo nešto da, ako Bog da, i da vršemo. Tako da, ne znam šta kažem, stvarno sam uzbuđen i spremili smo njive onako kako smo znali. Trudili smo se najbolje što možemo, ali ja mislim da je ovo njiva ekstra. Kakve njive ima i kakve su njive, ovo je sunce, ali evo vidimo ovdje baš dosta trave ima i mislim da bi trebali podhitno da se pređe totalom, da se isprska ova njiva dok ne nikne suncokret, da se izgori ovaj korov. I mislim da će biti to najbolje rješenje. Vi pišite opet u komentarima. Ne znam šta da vam kažem. Njiva je dobro, ekstra sređena. Kakva je ona bila, mislio sam da nikad nećemo srediti. Ali opet, kao što vidite, više u ovom gornjem delu do bagrema, više tu ima trave nego u donjem delu. U donjem delu ima manje. Sad ne znam zašto je to tako. Ovdje je bila livada nekad. Tu se kosilo seno. Kosilo se seno. Ali dobro. Opet kažem, pišite u komentarima kako bi mogli ovo da sredimo. Sad ćemo da čekamo majstoreku da dođe ovamo sa ove strane, da snimamo malo iz drugih kadrova. Šta je trava? Evo. Koliki koren ima, majke. Izvinite što pšem. Ima koren strast Boža. Znači haos.
Kao što vidite, setva ide odlično. Znači, da kažem, ja mislim jedno, dva kruga, 3, pola njive je gotovo. Skoro pola njive je gotovo. Sad Mijeka nešto pokaza. Sad ću da vam pokažem ja vama. Evo da ga iščupam samo. Opa, evo ga. Pogledajte. Niče suncokret i bez setve. Kaže, ovo je divlji suncokret. Nekada je tu bio suncokret, verovatno, pa evo sad opet niče. Ali ja koliko znamo da je poslednjih 2-3 godine bilo je seno, to je bila je trogotka i trava, kosilo se. Ali kao što vidite, evo opet suncokret niče i bez senja. Tako da setva ide stvarno odlično, fenomenalno, presrećan sam. Samo što to bure nas zafrkava najviše. Moramo da vidimo sad od nekog da pozajmimo to bure dok ne budemo kupili naše. Moramo da se nalazimo tako na početku, ne možemo da imamo baš sve. Odjedanput kupili smo 3 mašine prošle godine. Vidjet ćemo sad, ako budemo mogli kupimo još i bure. Ako ne, onda ja mislim da će do sljedeće godine bure biti kupljeno. Sve zavisi od financija. Tako da ja se nadam ovom suncokretu nekom prinosu u ovom 1 hektaru. Vidjet ćemo ako bude bilo. Ja se nadam da ćemo od prodaje ovog suncokreta kupiti novo bure. Tako da ja se to nadam, tako da vidjet ćemo. Opet ne znam, ne mogu ništa da kažem, prvi put radim njive, prvi put sejem, prvi put sve. Ne znam šta da kažem. Pišite mi u komentarima vaše iskustva koliko je 1 hektar davao prinos otprilike. Koliki prinos ste vi imali otprilike suncokreta od 1 hektara. 2-3 tone, koliko ide, ja stvarno ne znam. Nemam predstavu. Ne znam ni cena koja je suncokretu. Mislim da je prošle godine bila relativno dobra cena. Pišite u komentarima kako ste vi prošli, koliko ste imali prinos po hektaru suncokreta, koja je cena bila. Da znam otprilike ja o čemu da se nadam i kako da se orijentišem. Sve zavisi naravno kako i obradite njivu, kako je isprskate, koliko đubriva bacite i sve. Ja sam kupio đubre za 3 kila po aru, tako da na ovu njivu treba da ide nekih 300 kila đubriva, gnojiva, kako god. A obavezno pišite u komentarima otprilike koliko može bude prinos po hektaru, koliko to može da bude. 2 tone, 3 tone ili više, ja ne znam. Stvarno nemam predstavu, prvi put ovo radimo, kao što sam ponavljam kao papagaj. Prvi put ovo radimo, tako da ne znam šta da vam kažem. Vidite gdje je prošao marker, zemlja ima vlagu, definitivno ima dosta vlage u zemlji, bile su kiše i tako da mislim da za setvu neće biti problema, ali pogledajte kako dečko seje, znači vidjeli ste moje sejanje kukuruza, kako je bilo koja sam popio gajbu piva i otišao da sejem, a pogledajte kako dečko to seje, ravno ko strela, tako da ja ne znam, stvarno, svaka mu čast, stvarno ne bi znao šta da kažem. Dobro, to su iskustvo, jeste on mlađi od mene, ali duže radi poljoprivredu. Svaka čast, stvarno sam zadivljen. Zadivljen sam. Nema, to ide ravno ko strela. E pa dragi moji, setva se privodi kraju. Sad će Elvira se vrati još jedan put. Znači još jedan put da se vrati i ja mislim da je to to. Njiva je posejana. Njiva je posejana. Kao što sam rekao, pišite mi u komentarima kakvi ste vi prinos imali od suncokreta po hektaru, šta, kako. Imam samo ovaj 1 hektar, zato što mi je ova njiva najdalja i ovdje nisam hteo kukuruz, a trebalo mi nešto, moram nešto i da prodam, tako da 1 hektar suncokreta smo sad poseli. Tako da
Ja se nadam bar 1000 kila da izvučem. Ne znam uopšte kako ide. Kako ide prinos, šta? Stvarno ne znam. Ne znam, pišite mi u komentarima, vi to bolje znate kako ide. Otprilike, znači ne može niko mi kaže u gram, ali ne znam, 200, 300, 500 kila, 1000 kila, 2000 kila, ja stvarno ne znam. Tako da, evo ga, Eka se vraća. Još ovaj krug i setva je gotova. A vi, dragi moji, iako vam se ovaj klip svidao, obavezno share, like, subscribe, pretplatite se na naš kanal, pišite u komentarima. Vidjeli ste, evo, i posljednja njiva koja je posejana sad. Opet kažem, malo smo kasnili, što zbog traktora, što zbog svega. Pišite u komentarima šta, kako najbolje da odradimo, kako najbolje da se prođe. Nismo nikada ovo radili. I obavezno se pretplatite na naš kanal, stisnite to dugme, vama je to sekunda, nama puno znači. Lajkujte video, pišite komentare, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova, ljubez brat. Do tada, veliki pozdrav i ćao!